Ok, smirio sam se od prošle epizodi, ali prvenstveno želim da svi lajkujete ovaj video. Ti što gledaš Buraz moj, lajkuj ovaj video, hoću da vidim 20.000 lajkova. Znam da mi to možemo, ali također kogod još nije lupio taj subscribe, neka odmah to uradi, znači da što prije dođemo do tih 400.000 subscribera i također obavezno upalite to zvonce. Ako ste to sve uradili, dole u komentarima napišite hashtag jesam i postoji mogućnost da baš ti dobiješ srce na komentar, nikad se ne zna. Dobro ste vidjeli po naslovu klipa, danas radimo 24 sata nerviram impeta u Minecraftu. Vjerujte mi braćo moja, ovo će da bude prebrutalno, tako da ovaj video morate da odgledate do kraja. Ništa me ne interesuje, znači halo, rekao sam vam već sve. Međutim, trenutno on i ne zna da ja snimam, razumiješ, snimam i prije nego što sam njemu rekao da ćemo snimat video. Pitao sam i njeg i Krska kom je on uradio što se tiče moje kuće i onih TNT-eva, neće šupci da priznaju ni jedan. Halo, pa ima da ih prankujem, ma ima da ih prankujem obojicu, ali prvo da ih ovako malo zagrijem sa nerviranjem. Jer realno zna se već ko je tata prankova ovdje što se tiče Minecrafta, tako da ono ne se više tu šta da priča. Bilo kako bilo, bratine moje, ja se trenutno nalazim u svojoj tajnoj bazi i dosta je se nekih izmjena desilo. Odmah na početku vidite tamo ovčice, ima još dosta nekih životinja. Halo, joj, igrao sam, ko budala sam igrao, znači, nećete vjerovat, znači, 5 sati sam igrao, Buraz moj, 5 sati bez prestanka. To je bilo samo juče, a gdje je preključe i ono što sam igrao, joj, vjerujte mi, ne znate kako se osjećam, toliko sam uskajpovan što se tiče ovi svoje tajne bazi da vam ja ne mogu opisat. Ovamo vidite opet neki dizajnovi vamo, tamo, evo, ovdje ona farmica, znači, ovdje ona farmica i tu sam, kao, vidite, malo sam, išao sam na isti fazon, znači, išao sam na isti fazon da to bude kako treba. Treba razumjeti, nije još gotovo, ali polako, ma halo, završit će se sve, vjerujte mi, bolan. Međutim, vi mislite da li je to sve, nije sve, Buraz moj, zašto? E pa zato gledajte ovo, op, šta je bilo, drugi isprat, ima trećeg, nema trećeg, ali napravit ćemo, znači, poslušao sam nekog, vidio sam neki komentar tipa, probaj sa slebovima nešto da napraviš, pa sam odlučio, razumiješ, ovakvu neki dizajn i vidjeli ste Igore isto tako, ide na taj fazon zid slebova. Hoću da kažem, znači, napravio sam nešto od slebova, skontal ste, ne znam zašto bagujem, ali nije ni važno, ovdje se ništa specijalno nije desilo, priznaćete da dobro izgleda, znači, stvarno. Prvo sam ja zamislio tu fazon da idu u stepence, ovo ono, ali rekao neću, bio sam uradio, nije mi se sviđalo, ajde rekao napravit ću ovaj fazon neki, ovo mi bukvalno dođe ko lift Buraz moj, gledaj ovo, op, siđem, op, ajde, izađi, ma nema, znači sad. E sad, ovo dobro izgleda, međutim, ovo ovamo stranu, šta sam ovdje sve uradio, pa vi nećete vjerovat, znači, halo, Buraz moj, gledaj ovo, produžio bazu, bola, napravio je samo tako, ovdje svinje. Znači, halo, nisam jedva doveo. Pa bola, ne možeš, čoveče, mrkvu, zna, halo, morao sam otići kod Krska da mu krade mrkve, Buraz moj, jedino je on imao mrkvu. Nisam uspio nekako da dovedem, znači, prvo sam dvije svinje doveo, pa sam i posle razmnožavao ovo ono, e onda sam ovce doveo, znači, onda sam ovce doveo i posle ovaca, naravno, idu, išta su krave i pa kokoške ili bilo obrnuto, znači, ne znam tačno. Međutim, ovo ovdje još uvijek nije završeno, znači, ima još tu posle da se radi i gore ima jedna tajna soba, znači ogromna tajna soba koju vam neću pokazati u ovoj epizodi, nego želim da svi šerujete ovaj video i da svi lajkujete ovaj video. Ako na ovom videu bude preko 20.000 lajkova, pokazat ću vam u sljedećoj epizodi šta se gore nalazi. Vjerujte mi, znači ogromna je prostorija. Ništa, ja izlazim gore, znači sad ću njeg da zovem kao da započnemo neku epizodu, natjerat ću ga da mi sve u ovamo popravi i onda Buraz moj, halo, onda i ovo vidjeti, ma ne, halo, sam gledajte video do kraja i to je to. Znam da sam ovo rekao već dosta puta, ali jebi ga Buraz, razumite me. Jeste spremni? 3, 4, sad! Danas je vrijeme, bratine moje, za novu epizodu preživljavanja u džungli i vjerujte mi, halo, bit će ludilo, međutim, danas je tu, nažalost, nama Impe konj. Što nažalost, slone jedan, što nažalost? Ma šta, nažalost, ma šta, što, majmune jedan, konjasti, slonasti, viš šta si mi uradio, ti si me prankovo. Jesi normalno? Jesi li me? Ti si me, ne priznaj. Nisam te ja prankovo konju jedan, jesi pitao Krska da nije on?
Pa vas dvojica mene zajebavate, da niste vas dvojica obojica, mislim, razumiješ šta pričam? Ma što ti mene odmah okrivljuješ? Doš zoveš me tu, ma odo, bješ, jedi govna. Vrat se ovamo govna, jedno vamo se vraćaj, bala, nisam ja tebe džaba zvao konju jedan, vidiš na šta ovo liči. Nemoj da me okrivljuješ, nisam ti ja to ništa uradio. Ma vidiš li ti na šta ovo liči, moj brate, bolam, pa vidim. A šta je bilo ovdje, ne kontam, ne znam. Jel ti praviš toliko budala, jel si stvarno budala, mislim, stvarno nije. Ozbiljno ne znam šta je bilo, što? Buraz moj, ovdje je moja kuća bila, vidio rupčage, bolam. Joj, vid stvarno, pa nema ti ništa ovdje šta, znaš da ste ovdje često bili, vid ni njih nema. Pa znam, majmune jedan, odi vamo, dođi vamo, imaš ti zemlji išta kod sebe, imaš zemlji? Imam. Koliko imaš? Nemaš. Imaš ili nemaš impe, ubit ćete impe. Nemam. Ljudi, lajkujte video života mi, od vam, stan tu. Olo, vamo dolazi, bolam, vamo dolazi. Evo, tu sam, evo šta ti ova zemlja, znači aha, hoću, dobra. Slušaj sad, da mi sve ovo poravno u burazeru. Znači da to liči na šta ja, pa jesam ja ovo napravio, ili si ti napravio govno jedno? Ma nisam ja, nemoj me nervirati, ubit ćete, hoću ja, ga. Slušaj me nešto, ja ne znam što ja nisam zvao i krska, razumiješ? Trebao se, ti našao mene ovdje zvati okrivljavat, nisam ti ništa uradio, nemoj da me zezaš. Joj, ne znam što da radim po pitanju vas dvojice i to je najmune, joj, što je bolo? Što me guraš? Ko te gura, bolo? Kako ću sad popit? Češ se popit, bolo? Pa evo moram ovdje da se popit. Ne moraš se popit, bolam, a bud, ali ljudi moji, ništa, slušaj impe. Slušaj, ovdje ja malo razumiješ, vidi vam šta ima ovo ono, da vidim šta ima kod krska, ovaj, ako je tu brat naš, ovaj, razumiješ? Idi, bez uze me samo nerviraš, idi smetaš. Vidi govnda te, gdje ti to napravi kako treba, slušaj, napravi ti to kako treba, pa će onda doć, buraz moj. Super, odlično, sve ide po planu, vidjeste, buraz moj, halo, bolam, trenutno me ne čuje, znači mutovu sam se da me govno ne čuje, burazeru moj, halo, jesam vam rekao da će ga natjera da me ono tam popravi, pa bolan, ne sa mnom za jebanci, tek će da vidi njih dvojica, samo, halo, njeg sam uhvatio, a krska kad uhvati mi on će da vidi. Halo, ima, evo me, napravio ovdje ovo sve. Skloni ovo, to, tako. Nema TNT-a, nigdje više, nema, okej, dobro ste ovo poravno, hvala ti buraz moj, hvala ti, ali nije ti ono trebalo impeba. Koje, što ti ono napad, halo, da me nisi nako prankovo, znači ne bi ja tebe natjeruo da mi ovo danas pomogniš, mislim da mi ovo zapravo popraviš, bolje rečeno, kontaš da ti... Vidiš ovaj mač, jel vidiš? Nemoj da ti ga među oči zabijem. Nisam ja ništa uradio, nemoj da ti ponavljam mezati. Nemoj mene, odbaš. Jao, impe, dođi vam, imam za tebe. Aj, joj, nemoj, vralo, peče, vruće, nemoj. Slušaj, halo, ti krivi na mene mačem, ja ću na tebe sobi. Aj, vruće, jel volno jedno, oš nikad više prankovat, sam reci, hoćeš li me... Neću, a nisam, ali neću, neću. Dobro, buraz moj, znači ovo si popravio, to je to, super, ma nema, pa pametan si ti čovjek, bolam. Moram, ja stavim to, da ti mene ne bi ubio, mrš od mene. Hoćete ubiti, jao, tako ćemo, jel, šta ćemo sada radim, aj ti govori šta ćemo da radim. Hoćeš da popravimo, pa drva, buraz. Slušaj, imam ja bolju ideju. Kako? Imaš ti drva kod kuće, ajmo malo do tvoje kuće. I, slušaj, od vam budalo jedna. Šta je? Ne mi ti objavim šta je sa ovu desno stoji, sa ove tvoje kuće. Ma, neko me prankovo. Jesi ti konju jedan, jesi ti? Nisam majmune jedan, ti ili krsko, neko jeste. Halo, nisam te ja prankovo da Bog da crku, ali sam čuo da ti imaš novu kuću majmune jedan, jel istina tu? Sam mi reci, jel istina? Jeste, istina, pa nemam šta kriti ja. Pa dobro, ajde da vidimo tu novu kuću, buraz. Ajde da vidimo, buraz, brutalno. Koliko si radio? Jesi li radio na kuću? Oj, radio sam nekoliko dana, bukvalno, znači. Šta vam dana? Hej, kosači, malo jači, impe govno jedno smrdljivo, si ti, jel tako, buraz moj? Šta ti je, isti normalna? Šta je ovo, konju jedan? Šta je ovo, šta je ovaj uradio? Ha? Jel me... Ovaj nije normalan. Ovaj poludio. Šta je ovo gore crveno? Oooo, šta je lizalo, šta je ono? Šta je lik uradio, vidi po kući se ovdje on dvorac neki napravio, gledaj koliki je čovječe. Ovo nešto kinesko što ne. Krško kines, China Town postuče. Šta je uradio, lik nije normalan svega. A jebo te sunce, ljudi moji, pa... Pa ljudi moji, krško kinesić postup. Aj, gledaj, pa dobro ovo izgleda, mogu ti ja tebi reći. Odlično je on ovo napravio, buraz moj. Oj, joj, nećemo ništa dirat, pusti, ostavi to, ajmo bjeri. Oj, ali kako ovo napravi sve je... Hajde do moje kuće da vidiš kako izgleda. Čije je tvoja kuća? Vidi! Aj, tamo, vidi. Impe, bala. Šta je bilo? Imp. Šta je? Pa, budaletno, jedan, šta je ono gore?
Pa kuća, šta će biti, Pa kakva je ono kuća, pa je sluti. Pa napravio ja ostrvo i kuću novu skroz. Pa, ostrvo skroz. Ti pravio, pa krško me novo. Nešto spominjao, buraz moj, ali nijem baš tu do te mjere je spominjao. Pa gledaj. Pa ti nisi normalan. Ma šta nisam normalan? Jel ovo custom sve? Ma custom sve od početka radio, kažem, nekoliko dana sam radio, oko 4-5. Ljudi moj, ova se budala drogira, znači on se drogira života. Ajno mi tamo ne prve kuće, joj. Šta je nemoj to da radiš, nemoj molim te, nemoj. Neću vola, ono od prva kuća, pa nije ono kuća. Naspram ovog, ovo je sutica, razumiješ? Mislim naspram ovog ovde, a buraz moj. Pa ti stvarno nisi normalno. I lijepo izgleda, šta misliš? Bo što lijepo, perfektno, buraz moj, ajmo mi malo ovamo, imam ja u planu ovaj, još da ti malo pomognim, nije fazon, već vidim neku manu, razumiješ. Taman bi mi trebalo pomoć. A, pa ja ti nisam kažem, buraz moj, ima ovdje nekih mana, evo na primjer ove rupe, šta će ti ovo ovako, pa ne treba to... Ma nemoj to da radiš, ostavi, napravio sam baš lijepo da izgleda. Nemoj bolje, konju ovako, jedan... Biti budali. Nemoj molim, taj udariš od svega. Čekaj, ali ne znam, što ti je volan, treba onako biti? Ma ne treba, nemoj! Joj čekaj, bježe, mak se odavde, da mi pomogneš, došao sam mi smetar. Sam vidi kako ljepši izgled. Što ti imamo, što, nemoj me dirati, dobro, aj neću, ako se već ne sviđa, nećemo. Pa ja, pa jel tako ljud moj, ja samo preporučujem kako da to bolje izgleda. Stvarno mi se sviđa, buraz moj, kako si ovo uradio, svaka čast, ma talenac ti uvijek bio. Ja što sam neko, kažem ja te. Gde mi reci, pa gdje spenje gore budalo? Aha, s ove strane sam pravio one skele da se može pokrivati. Pa ima to loke, pa jesi ti normalan čovjek? Ma ovo je samo privremeno, moram nekako skontat neki bolji način. Joj budale, majko moja, čovjek iza ostrva napravio skele. Pao sam. Au, vidi kućurine. Jao, vidi, jesi ti smotan impe, znaš ti popi? Evo, aj! Ajde, to, bravo. Pa tamo da se potim! Bravo, popit ćeš. Nemoj. Hoćeš, ajde, neću više. Nemoj, molim te, joj! Pa neću više, joj, čekaj, a što me zezaš? Što s konj? Nemoj, molim te, zezat. Evo, neću više. Pa ti smotam, sam od sebe, bolamo. Evo ga, popio sam se. Vidim, zaznim skelu čovje. Ne mi reci, buraz moj, iskreno, halo, ko ti je pomogu? Ko ti je pomogu ovu da napravi? Hoćem pomoć, ja sam pravio. Ne je bilo ni tebe, ni onog krska, sam govno jedno, lažeš i ovo. Šta je bilo? Pa šta je bilo? Što? Daj da vidimo malo kako izgleda. Pa koji prozor? Nisam, ovako je bio prozor budaletno jedna. Ovako bi... Nemoj, molim te da mi kvariš stvar, eto kad te molim. Daj mi reci ovaj, kak se sad penje gore ovaj, razumiješ? Nasprat, ma nisam još napravio nikakve stepence, kažem ti nisam završio sa skelom sam ovamo, dođi vam da vidiš. Što ne nam, pa kako? Jesi to razbio, jesi to razbio svega? Nisam ništa, ma nisam ozbiljno tko. Oj, nemoj, ubiš to, mrš. Ibu dali, nemoj mene dirat, majmune. Tako se penje, jel? Pa ja ne znam, ti još drugačije, moramo ovako kroz korab da prođemo. Dobro, i šta? Šta sad radiš? Šta ćeš? Nećemo, kroz stanj. Hajde ovamo. Gdje ćeš? Ne! Halo! Pa što pade budalo? Halo! Hajde gore, penis! Ha? Što me udari? Ko te udari bo? Što me udari? Penis je gore, bala, nemoj me nervirati. Evo ovdje dođi, evo ovdje što ne dođe, ovdje ćemo razbiti ovo, hajde, evo trenutno čekaj, evo ovdje ćemo razbiti. I vidi, joj impe, šta misliš ovakvu lavu da postavim, a? Aaaaaj, ubiću te, nemoj to da radiš, nemoj ne! Šta bi impe, a gori impe. Zapalit ćeš kuću moju, halo! A šta i da zapalim balam, pa to sam malo razumiješ. Nemoj, vidi kakav je kamin, jel dobro ovo odrađamo? O, dobro si ga napravio buraz moj, dobro, ali ne treba ti ovo ovdje buraz. Ne treba ti, joj, ovo ovdje ne treba. Beži buda, ovo ti ovdje ne treba. Ne da rušiš, izlaz iz kuće. Evo, izaću, sam da pokažem, ovo ovdje ne treba uopšte, vidi kako ljepši sad izgleda. Vidi, sklonio čovjek, postavio tu, nemoj. Joj, čekaj, istjera me iz njegove kuće. Nego, daj mi reći ljudno, jesi ti još to ovdje pravio ili samo to, brat moj? Eno, napravio sam u kuću dole, ćete vidiš onu dole kuću. Pa ne treba, vidim ja nju odavde, ali ovo si dobro uradio. Evo ovamo, dođi da vidiš. Ovo si dobro uradio, kako izađe, gdje prođe, a? Ovamo, dođi, evo vidiš kako sam ovdje napravio, ovdje po balkončić neki. Oj, dobro je, ali kad bi on još planuo, brat moj, a? Ne, šta veliš ti? Joj, ja
bi sad najradije ovu kuću zapalio koliko ona jaka. Slušaj, ti zapališ nju, ja tebe, nemoj me nervirat. Koga, što mene, bo neće nervirat, neće, evo života mi neće obećavam. Slušaj, znaš šta sam ja danas radio, mislim, koja je pojenta ovog videa što mi sad snimam? Koja pojenta? Da te nerviram 24 sata u Minecraftu, da li sam uspio, samo mi reci. Pa to si radio, pa nikad me više iznervirao nisi nego sad. Pa to, to. Pa nemoj mi to dirati. I neću više nikad, nemoj se ljuti, ovdje ću ja sam da odjavim video, uglavnom, bratne moje, ukoliko ste vi uživali, ostavite taj like, ostavite taj subscribe, posjetite brate Impeta i to je to. Veliki, veliki pozdrav, vidimo se, čujemo uskoro, boj!